Dobrodošli u još jednu epizodu Judokasta. Danas mi je zadovoljstvo i velika čast što imam još jednog olimpijca i reprezentativca Srbije, Strahinju Bunčića. Strahinja, dobrodošao u Judokast. Bolje vas našao i hvala na pozivu. Hvala ti još jednom što si se odazvao pred sam polazak u Pariz i naravno da ti čestitam odlazak na tvoje prve olimpijske igre. Kaži mi kakav je osjećaj učestvovati na olimpijskim igrama? Pa ja mislim da je svakom sportisti i kad počinje da trenira i kad krene to malo ozbiljnije, san da osvoji olimpijsku medalju ili san da učestvuje uopšte na takvom takmičenju. To je najprestižnije takmičenje kod nas u judovu. Olimpijske igre održavaju se svake 4 godine i imaš šansu možda jednom, 2 put, neko čak i 3 puta u karijeri da se nađe na tom takmičenju i da osvoji medalju. Sam podatak da mi nismo uzeli medalje već jedno 40 godina na olimpijskim igrama govori koliko je to teško u našem sportu, ali iskreno se nadam, evo, ove olimpijske igre u Parizu, imamo 6 predstavnika i iskreno mislim da će se to promeniti, da ćemo konačno osvojiti tu medalju. Možda čak i više medalje. Naravno, mix team, ispunili smo uslov za mix. Pa naravno, to bi bilo, ja mislim, istorijski rezultat da uzmemo tu medalju. Barem rezultat iz Zagreba ove godine da se ponovi, ako ne... Pa tako, ponovimo. Nije ista ekipa, ali dobro, mislim da imamo šansu svakako, tako da... Prije 3 godine si imao šansu za olimpijadu, ali šta je bilo, nekih par bodova je bilo ili je kontinentalna kvota bila ispunjena? Pa jeste, tako nešto. Imao sam problem što su, na primjer, ove godine imao si 3 prvenstva Evrope koje su računali, čak su ovo pretposlednje računali u one bodove koji se polove kao 100% rezultat. A za Pariz, za Tokio, meni 2 najbolje rezultata su bila 2 5. mesta na prvenstvu Evrope, međutim prvo 5. mesto mi se uopšte nije računalo, tako su nešto stavili, tako da se to tada računalo, ja mislim da bi bio i u uputnicima za Tokio. Da, sjećam se nešto kroz maglu da je bilo bukvalno da je par bodova odlučivalo za tvoj plasman. Pa da, ali ove kvalifikacije sam mnogo bolje odradio i sad nije bilo problema. Kako si generalno zadovoljan ovom godinom i generalno prošlom od kako se skupljaju bodovi? Pa prva godina, kad smo krenuli tek da skupljamo bodove, je bila izuzetno dobra. Imao sam 2. mesto na Grand Slamu u Abu Dhabiju i 5. mesto na Grand Slam Baku, ja mislim da je bio. I onda u januaru bile su pripreme u trening kamp Mittersil, gde sam doživao jednu povredu koja me odvojila od strunjače 2 meseca i posle te povrede trebalo mi je jedno 7-8 meseci da ponovo uđem u taj neki takmičarski ritam i da ponovo budem onaj stari, da počnem da pobeđujem i iskreno to mi je jedan od težih perioda u mojoj karijeri, ali stvarno tih 5 meseci, iako sam na skoro svakom tom takmičenju bio nosioc, ja jednostavno nisam bio ja i jednu pobedim, drugu izgubim, sve za ulazak u četvrtfinale nisam ulazio, tako da to je jako velika šteta, ali naravno došla je sledeća godina i od januara sam stvarno dobro radio, borio sam se dobro, imao sam dobre pobede, pobedio dobre borce i na kraju sve ispalo kako treba. Kakve su bile pripreme u Japanu? Bio si dugo tamo, nekoliko sedmica. Jesam, bio sam jedno 19-20 dana, bio sam sa trenerom Shintarom, koji je trener, on je iz Japana, ali je trener kod nas u judo klubu Crvena zvezda. Mi smo se podelili, Vladimir Jovičić je ostao sa Milisom Žabić i Marisom Perišić, oni su išli u Španiju na pripreme, pre toga smo svi zajedno bili u Poreču na kampu i onda smo se to razdvojili. Iskreno u Japanu je bilo odlično, stvarno ne postoje bolje mesto za pripreme sportista, posebno u tim nižim nekim kategorijama, nego tamo u Japanu, gde ti na treningu imaš 100 ljudi, od kojih 80 sigurno da se takmiče u Evropi bi bili evropska ili svetska medalja, tako da
stvarno neverovatno nešto. I posebno imam tu sreću da imamo tog trenera iz Japana i on može da nas uvede tamo na više različitih univerziteta. Uglavnom, kad stranac dođe u Japan, on može da ode na jedan, eventualno 2 univerziteta i to je to. A mi imamo tu sreću da imamo njega, pa smo uspeli da idemo i na više tih univerziteta. Tako da sve u svemu, izuzetno čista desetka za Japan. Svakom bi preporučio da ode. Jesi li imao iskustva da se boriš sa njihovim olimpijcima sad na pripremama? Jesu li bili oni ili su neki drugi bili judisti njihovi? Pa iskreno, radio sam borbe, radio sam sa Nagayamom, oni što ide do 60 kg, radio sam sa onim 73 kg, što je bio sad drugi na svetu. Bio sam 2 treninga gde je bio Abe Hifume, međutim nije hteo da radi, imao je svog nekog sparing partnera s kojim je došao na trening i vezao je s njim 10 borbi za redom, nije hteo nikoga drugog i rekao je da radi sa borcima samo koji su 73 kg. Čak i ja mislim i najavio posle olimpijskih igara da postoji šansa da ode u kategoriju iznad. Znači, moglo bi do 8-1 onda prijeđe, jel? 73. 73, da, zapravo, izvim. Zanimljiv podatak. Otidio sam krivo. Kaži mi kako je došlo do saradnje sa japanskim trenerom i judo klub Crvena zvijezda? Pa iskreno ti kažem, ne znam sad baš te neke detalje, ali koliko ja znam da je to preko Evropske judo federacije, preko njihovog predsjednika koji je dobar s našim predsjednikom i onda su oni nama preporučili njega i on je tako tu došao i izuzetno smo zadovoljni, pomaže mnogo našim trenerima. Iskreno ja, koji sam mislio sam za sebe da znam mnogo nekih stvari u judovu, da ne može skoro više niko ništa da ti ni pokaže, da sve si već probao. On je došao i rastavio nas na komade i shvatili smo da u stvari mi znamo dosta toga, ali ne znamo kako i zašto i zbog čega tako nešto treba uraditi. Tako da to je drugi svet, ne znam kako da objasnim. Kao NBA i Euroliga, otprilike kad pogledaš. Oni su NBA. Druga dimenzija. Ispratio sam da koristite sve blagodeti novog sportskog centra na Košutnjaku. Kako se tebi čini, kako je spremati se tamo u novom? Iskreno, ja mislim da takav trening centar retko gde u Evropi da postoji. Mi smo bili na dosta tih trening kampova i u Holandiji, i u Nemačkoj, i u Austriji, ne znam, Hrvatskoj, Mađarskoj, nema da nismo bili. Ovakav jedan kompleks mislim da ne postoji. To je, mislim, ima preko 10.000 kvadrata, imaš 5 sportova tamo, imaš odbojkašku salu, imaš centar za rehabilitaciju, imaš zatvoren bazen, imaš hotel tu gde možeš i da spavaš i da jedeš. Mi kao judo imamo, ja mislim, pod tatamijem 800 kvadrata, imamo 400 kvadrata naše teretane, plus ima još jedna teretana od 800 kvadrata gde svi sportisti mogu da treniraju. Imamo našu saunu, imamo hladnu kadu, imamo 2 prostorije za fizioterapeuta, za masažu, 4 slačionice, ne znam, 4-5 kancelarija, tako da iskreno ne postoji ništa bolje i jako me raduje to što sam doživeo da mogu da treniram u tako nečemu za vreme moje karijere i što ćemo, nadam se, u budućnosti moći da organizujemo trening kampove, da ne moramo mi stalno da idemo u druge zemlje, da se spremamo s drugim reprezentacijama, nego jednostavno njih pozovemo, imaju ovde smeštaj, imaju hranu, imaju najbolje uslove za trening, dobre sparing partnere i raduje me to što će se spremati u Beograd kući. To mi je drago i generalno zbog vas, čudista i generalno sportista, i što imamo čime da se pohvalimo u svijetu i što ćemo imati priliku da dovedemo i druge sportiste kod nas. A kaži mi, pored fizičke pripreme, vidim da si preozbiljno spreman. Kako se mentalno pripremaš za igre? Pa evo, poslednjih 10 dana od kad sam došao iz Japana, iskreno malo sam se izdvojio, provodim vreme
ne izlazim toliko često da se vidim s drugarima, čuvam se maksimalno, da se ne razbolim, da ne opterećujem glavu nekim drugim stvarima, maksimalno sam fokusiran, tu sam sa porodicom koja mi daje snagu i tako, svi jedva čekamo da to počne. Najteži deo je iza nas, ove pripreme, treniranje, spremanje, ostalo je ovaj najlepši deo, borba i šta nam Bog da. Upravo kao što si rekao, porodica je najveća motivacija. Ti, brat, ste mladi osnovali svoje porodice. Jesu li klinci prohodali na strunjači? Pa iskreno, moj sin već ima, sad će da napuni 6 godina i od septembra bi, ja mislim, krenuo polako da trenira, ali on je do sada išao na treninge, već poznaje, skoro upoznati sa svim tehnikama, stalno radimo neke borbice na krevetu, na travi, na strunjačama i moja neka velika želja je, a nadam se da će biti njegova, da sve ovo što ja sad prolazim, da mi to prođemo zajedno kao trener i takmičar. Ne bi bilo prvi put na našim prostorima da otac i sin budu zajedno i da kažem u sportu i na tatamiju kao takmičari, treneri, da zajedno osvajaju medalje. Upravo je i Nemanja Majdov jedan od takvih primjera kod nas. Tako je. A ja mislim da bi čak to bilo i da bi bili možda čak i prvi da i otac i sin učestvuju na olimpijskim igrama, da su džudisti iz Srbije, tako da to bi bila velika stvar. I ima vremena, mlad si, evo koliko već možda onaj tamo ciklus da vas možemo očekivati zajedno, je li tako? Pa da, kao LeBron i sinovi u Lakersima. Upravo to. Trenirate li, jeste još uvijek ti i braća treneri u sekciji Čudokovac Ravno Zvijezde? Mi imamo tu sekciju ovde na Novom Beogradu i trener je Milan, taj srednji brat, a ja kad god imam neko slobodno vreme, volim da odem da mu pomognem, da radim malo sa tom decom, da se družim sa njima. Iskreno i oni su mi isto neki motiv veliki što se tiče treninga i takmičenja, raduju se svakoj mojoj pobedi, tužni su kada izgubim, tako da želeo bih ovim putem sve da ih pozdravim i da im se zahvalim na podršci koju pružaju i oni i njihovi roditelji, tako da sve to kao jedna velika porodica, može da se kaže. Kad i gdje vas mogu naći i doći na treninge? Pa to je adresa Ilije Bosilje, broj 1. Uglavnom svi već to znaju, tako da od 1. septembra očekujem ih sve na treningu. Vidimo se na treningu i svakako, ako Bog da, i da vide i olimpijsku medalju. Tako je. Kaži mi, koji su ti planovi za budućnost posle olimpijade? Planovi za budućnost je prvo jedan ozbiljan odmor, da se restartujem, glava da se restartuje, da se pripremim na napore koji će doći u naredne te 4 godine, jer olimpijski ciklus je izuzetno dug i težak. Iskreno da ti kažem, ove poslednje 2 godine to je nešto mnogo, mnogo teško. Ne znam nija koliko samo putovanja je bilo, koliko borbi, koliko udaraca, povreda nekih sitnih kampova, znači veruj mi da mnogo je teško. I sad ove 2 godine gledat ću da radim malo na sebi, da popravim neke tehničke detalje, da se spremam bukvalno za početak narednog ciklusa i da probam da izguram i Bože zdravlja da odem i u taj Los Angeles, da probam da pokušam da osvojim medalju i iskreno mislim da posle toga bi završio karijeru. Trenutno se osjećam dobro, 28 godina imam, nisam imao u karijeri neke velike povrede, operacije, telo mi je dobro, osjećam se dobro. Mislim da je to nešto što najbolje radim i ostaću još 4 godine, sigurno u judu. Bože zdravlja, što da ne, ako Bog da i onaj naredni ciklus da te gledam i da dočekamo i tvog sina zajedno na tatamiju s tobom. Tako je. Kaži mi, da li imaš neke savjete za mlade džudiste? Pa za mlade džudiste
najviše treba da rade dok su mladi. Znači, kad uđu u kadete, taj početak juniorski, moraju mnogo da radi, jer tad najviše i napreduju, tad rastu, tad se razvijaju. Mora puno da se radi i verujte mi, svaki trud se na kraju nagradi. Znači, ti moraš da veruješ pre svega u sebe, da se okružiš ljudima koji veruju u tebe i da budeš iskren prema sebi, da daš svoj maksimum u treningu, u svemu, u borbama i onda dođeš na takmičenje, na strunjaču, vidiš da li možeš da pobediš, ne možeš, najbitniji je čovjek da je iskren prema sebi i onda nemaš za čim da žališ. Bolje je da se, lakše će ti biti da se grizeš što si pokušao, nego da nisi. Da ceo život onda pričaš, da sam ja ovo, da sam ja ono, znaš, ima mnogo ljudi koji tako neke stvari pričaju, ali svi mi imamo 2 ruke, 2 noge, kako se zove, sve je na nama. I to je lepota tog pojedinačnog sporta, individualnog, gde je sve na tebi, majstore, izađeš na crtu i pokažeš ko je bolji. Nema ovde mama me gurala, tata me gurao, imam lepše oči od njega, ne znam nija šta, nego sve na tebi, majstore. Bravo. Koji ti je omiljeni trenutak generalno sa takmičenja i strunjače? Najlepši neki moment u celoj moje toj karijeri je bio moje prvo prvenstvo Evrope za kadete u Baru, kada sam bio prvi, i taj moment kada sam pobedio tu finalnu borbu. Imam i jednu jako lepu sliku iz tog meča posle te pobede. Iskreno, to je neki onaj prvi moj neki veliki uspeh gde sam bio presrećan. A ovi ostali neki rezultati, to jest kad sam se ja najlepše osjećao sam se osjećao na prvenstvu Evrope u Zagrebu sad, na ovom mix takmičenju, kada je Došan bacio Kumrića i kada sam shvatio da smo pobedili i šta smo u stvari tu napravili, bio sam presrećan i nikad u životu se tako nisam osjećao, jer osetio sam veliku energiju. Tu je bilo od nas 12, plus je bilo jedno 15 ljudi koji su došli da gledaju, plus 2 trenera, plus trener od trenera, ne znam ni ja, to je bilo 50 ljudi sve ukupno i vidi, to je bilo neverovatno, radovanje, skakanje, plakanje. Sad kad se setim, evo naježim se, tako da to mi je najlepši trenutak u mojoj karijeri, gde smo svi bili srećni, zadovoljni. Znaš kako, kada ti sam ostvariš neki rezultat, ti si srećan, tvoja porodica, tvoj trener, možda ti neki tvoji prijatelji tu u okolini i to je to. A ovako učinio si srećne 12 ljudi, 2 trenera i celu njihovu porodicu, rodbinu, prijatelje, znači to je 1000 ljudi koji je u tom trenutku bilo presrećno. Vidjela se ta emocija preko malih ekrana. A kaži mi, sad što se tiče još Pariza, koga vidiš kao najveću konkurenciju? Sad ne znam kako ćete žreb zapast, baš vas je dosta ove godine i plasirano, čini mi se da nije bilo takvih slučajeva prije. Iskreno ne razmišljam sad o tome nešto preterano, svi znamo ko je apsolutni favorit u moje kategoriji, to je Abih Ifume, dečko, ne znam da li ima potrebe da pričam sad gledalcima o njemu, verovatno svi već znaju, olimpijski šampion, ne znam koliko puta svetski šampion, nije izgubio zadnjih 5 godina i zna se, on je veliki favorit, ali znaš kako, to je jedno takmičenje, jedan dan, na njemu je najveći pritisak. Ja iskreno nemam nikakav pritisak, nikakvo opterećenje, idem tamo da se borim, znam da sam trenirao dobro se osjećam, mogu svakog od njih da bacim. Od ovih 8 nosioca, ne znam, možda sa 6 sam radio, svu 6 sam pobedio i izgubio sam naravno, tako da ja sam inače i poznat kao borac koji mogu svakog da pobedim, znači nema u moje kategoriji, možda Abih Ifume, nismo nikad radili borbu, ali ove ostale sve sam pobedio, i Margvelašvilija i Vjerova i ne znam ko je tu još sve. Što bi rekli u fudbalu, lopta je okrugla, tako i kod nas. Tako da i ova strunjača je klizava, tako da...
To je bitno da ne osjetiš pritisak da ulaziš rasterećen, kako bude, a upravo to, pobjeđivao si te iz top 10, tako da respektabilan si borac i nije malo kad budeš nekoliko puta peti u Evropi i svijetu, gdje ti medalja ovako izmakne, to nešto znači. Tako. A kaži mi kako porodica gleda na sve to, koliko ona trpi tvoje pripreme i tvoja stalna putovanja i sve ostalo što nosi profesionalni sportista. Pa vidi, izuzetno je teško, kažem ti, te poslednje 2 godine u olimpijskom ciklusu su izuzetno teške i tu mora porodica da bude spremna na to, na stalno odsustvo, na pripreme, na takmičenja, da si nekad kući srećan, da si nekad neraspoložen, da sve to zbog tog nekog i malo i pritiska i naš sport je izuzetno težak, svi znaju to, nije lako, ali šta znam, bitna je jako podrška porodice, da oni to razumeju, da ti još ne otežavaju, već da te guraju napred i da ti budu podrška, tako da iskreno mislim da ni iza svakog uspešnog sportiste stoji dobra porodica. Slažem se. Prijeđemo na Instagram, da prijeđemo pitanje, da te ne zadržavamo mnogo, da se polako ispremaš, rekao si već u našem neformalnom razgovoru da imaš još nekih konferencija za štampu pred sam put, tako da pitanja. Pita Vasilij Grujičić, ko ti je omiljeni junior u klubu? Jel mogu sad da kažem pošto on postavio pitanje da sam ne računam, tako jer šalim se, naravno, iskreno izuzetno sam zadovoljan sa ekipom tih juniora i tih mlađih momaka koji su kod nas u klubu, iskreno svi su lepo vaspitani, požrtvovani su, daju svoj maksimum, treniraju dobro i iskreno mislim da je samo pitanje dana kada će oni napraviti neki rezultat veliki. Pre svega izdvojio bih tu Vasilija Grujičića, izdvojio bih Đurišu, izdvojio bih Milanova, imamo onda Gača i tako ti ovi kadeti sad podolaze. Sjajna su ekipa, tu su odrasli su uz Došana i mene i iskreno veoma sam srećan što su u našem klubu, što nisu u nekom drugom klubu, tako da odlična ekipa stvarno i pred njima je svetla budućnost. Pružaju momci otpor na treningu? Dobri su. Pružaju i čak su otišli sa kilama toliko gore da počinjem da ih izbegavam, ali šta znam, dobri su, odlični su. Tuku djeca. Još jedno pitanje od vas je, da li posle olimpijade planiraš da promijeniš kategoriju? Pa iskreno vidjet ćemo, ali nemam još nekih velikih problema sa skidanjem kila i sa održavanjem težine. Vidjet ćemo, iskreno mislim da čak i borci u 73 kg da bi mi više odgovarali, ovi u 66 kg su izuzetno brzi, mali su, nezgodni su, a ovi u 73 više vole da rade judo. Tako da vidjet ćemo, razgovarat ćemo, pričat ću sa svojim trenerom, tako da donećemo neku zajedničku konačnu odluku, ali za sad ne razmišljam o tome, koncentrisan sam na Pariz, tako da sigurno ovu godinu ostajem do kraja, imam i Ligu šampiona i ekipno prvenstvo Srbije, tako da sigurno ostajem u toj kategoriji. Da sam kad spomenuo da su maleni brzi, sjećam se slike sa postolja iz Abu Dhabija, ti i je li Mati Piras bio s tobom? Jest. Ne, bio je Manzi je bio prvi, ja sam bio drugi, a Piras je bio treći. I bukvalno na postolju svi su niži od tebe dosta. Da. Pa vidi, ja imam 1,80 m, a prosek visine u mojoj kategoriji možda 1,68 m. To. Judo klub Partizan Medaković, veliki pozdrav za pravog, iskrenog i poštenog sportistu, da bude medalja. Pozdravljamo Judo klub Partizan. Hvala, veliki pozdrav za Judo klub Partizan. Iskreno, ekipa koja je jako dobra, imaju dobre trenere, vredni su, daju sve od sebe i videli ste i na ovim turnirima i na prvenstvima Evrope,
stvarno su sjajni, prave sjajne rezultate, imaju čak i prvaka Evrope do 73 kg, imaju ove devojke koje su sjajne isto, tako da veliki respekt za to što rade i ovim putem bi pozdravio Stevu, glavnog trenera, tako da veliki pozdrav. Pozdravljam. Generalno, djeca u Srbiji su brutalna, baš mi se sviđa i kako rade i koliko su posvećeni i svaki vikend donose baš puno medalja. Pa jeste, znaš kako, mi dok smo bili mlađi, ja kada sam počinjao, idemo sad na počinjati kadetski turnir, ideš na te turnire i dolaze ljudi pričaju ti, znaš, ne možeš da pobediš Gruzica, ne možeš da pobediš Rusa, oni su kao vanzemaljci, s njima ne može da se radi. Ne znam, ja sam 2012. bio prvak Evrope za kadete i to je bilo prvi put u istoriji da smo osvojili zlatnu medalju u kadetskoj konkurenciji, a od 2012. do 2024. smo osvojili 3 ili 4 zlatne medalje u toj kadetskoj konkurenciji. Tako da smo Kukolj je počeo to, onda smo nastavili Nemanja, ja i generacija iza mene, ove devojke koje su osvajale te medalje i sad je postalo sasvim normalno da ti odeš na prvenstvo Evrope za kadete i juniore, da budeš prvak Evrope, da osvojiš medalju. To sad nije ni neki kao ono wow da se oduševiš, nego postalo je normalno, nešto što ono must have, znaš. Pa boriti smo kao i upravo i Rusi i Gruzici. Evo ti pogledaj, 2012. imali smo jednog olimpijca i to jedva, Gerasimenko je došao da radi za Srbiju i uspeo da izbori normu za 3 meseca, nešto neverovatno, 3-4 takmičenja, imao osvojio 4 medalje i plasirao se, a dolazimo 2016. jedini predstavnik Kukolj, 2021. 5 predstavnika, 2024. 6 predstavnika. Znači, to je samo dokaz da se kod nas dobro radi, da se pametno ulaže i ovim putem bi pozdravio našeg predsednika, gospodina Ivana Todorova, koji stvarno obezbeđuje sve moguće uslove koje jedan sportista može da zamisli i nadam se da ćemo sad i osvojiti tu olimpijsku medalju, da ćemo kompletirati sve te medalje. Upravo to što kažeš, ove godine koliko je takmičara u odnosu na prošle igre. Ove godine treba napomenuti da su i Andreja i Bojan Došen bili tu u igri za... Tako je, plasirani su isto, samo što u njihovim kategorijama su i bili borci iz Srbije koji su imali više bodova, tako da su se oni plasirali na olimpijske igre. Znači da može da ide i više takmičara, mi bi imali 8-9 olimpijaca. Tako da postajemo polako sila u Evropi i generalno u svijetu što se tiče judoa. Ko čini tvoj tim, pored Olimpijskog komiteta i saveza? Da li imaš još nekoga ko te podržava u tvojoj karijeri? Pa, moj judo klub Crvena zvezda, na čelu sa Stojanom Vujkom, sa Ivanom Todorovim, on je predsednik saveza. To je to. To je taj naš tim. Treneri su Vladimir Jovičić, David Radulović, Nikola Nikolić, imamo i Nemanju Nikolića, tu je i Davor Kolundžić, Mirko Poznanović, Stiđa je tu, tako da imamo jako velik broj trenera i svi radimo zajedno, nema nikakve tu sujete, jedan trener je dobar za ovo, drugi trener je dobar za ovo, treći je za ovo i svi zajedno kad se uklopimo to upadne u jedna dobra celina. Braške judo pita hoće li biti hazarda? Biće, idemo, Braške u kosti i lomi. I jako mi je drago što će i Braške biti s nama. Braške je sjajan momak, pozitivan, pun energije i značit će nam tamo u Parizu da nas ta njegova ludačka energija nosi kao što nas je nosila u Zagrebu na onom ekipnom prvenstvu. Jer on je dečko koji je stvoren za to da bude tu u ekipi i da nas čini boljim. Upravo to, ta njegova energija i ta ludačka pozitiva, stvarno kralje. Što se vidjelo i na ligi i sad upravo u Zagrebu. Tako je. Urkeza pita kako si počeo da treniraš i još jedno pitanje, kakav je bio judista Stefan Mirković?
pozdrav za Stefana Mirkovića, trenera u Urkezi. Počeo sam da treniram 2003. godine. Tata ima neke prijatelje koji su se bavili judom i rekli su mu da je to sjajan sport za mlade, da treba da počne i moji prvi koraci, neki načini nastrojniči su bili u judo klubu Novi Beograd kod trenera Milana i Marka Mijalkovića. Tu sam ostao sve do 2011. godine kada sam prešao u Zvezdu. Iskreno, oni su sjajni treneri, napravili su jako dobre judiste. Tu smo imali braću Nikolić, ne znam, pre nas. Tu je bio Aca Petković, ja mislim. Nemanja Tomić je čak počeo na Novom Beogradu, tako da bilo je tu jako dobri judista. A što se tiče Mirkovića, izuzetan takmičar, kao kadet i junior je bio, ne znam, ja kad sam bio mali, kada sam ga gledao, mislio sam da je to zmaj, da to ne može da se pobedi, kako se zove, ali odličan, brz, eksplozivan. Sve najbolje njemu i ovim putem ga pozdravim. A kaži mi, sjećaš se svog prvog takmičenja i svoje prve osvojene medalje? Iskreno, prvo takmičenje nešto kroz maglu, znam da sam prvi meč nešto pobedio, da sam drugi meč izgubio i to je to. I prve medalje isto i ne mogu sad da se setim nešto najbolje. Sećam se prvi put kad sam bio prvak države, to mi je ono bilo wow. I meni nekako jedna od najdražih titula je prva titula prvaka države, prvaka Srbije za seniore. Jer mi smo odrastali sa tim trenerima koji uvek su spominjali prvenstvo države, uvek su spominjali ligu. To je nešto, dva takmičenja koje nose neku specifičnu težinu i želja mi je uvek bila da budem taj prvak države seniorski. Kažem, ja sam prvak države i prvi put 2016. ja mislim ili 17. sam osvojio i evo do sad ja mislim da sam osvojio jedno, ne znam, 7-8 titula seniorskih. To što kažeš, liga i državno prvenstvo kod vas, to je, ja mislim, u rangu Srbiji kao olimpijada da uzmiješ. A vidi, to je neka, nema draže od finala play-offa, kad se dođe polufinale i finale, kad se šumice napune, kad atmosfera postane onako vrela, to mi je volim to najviše što se tiče tih takmičenja. Svakako gledamo se i krajem ove godine u Beogradu na takmičenjima. Prećemo sad na jedan segment gdje ćemo pokušati da pogodimo ko će osvojiti zlatnu medalju na olimpijskim igrama. Tako da krenut ćemo od kategorije 48 kila. Pa koga ti vidiš kao favorita za osvajanje? Pa mislim ona Japanka, Tsunoda, ona je izuzetno dobra i iskreno mislim da Milica Nikolić to može da uzme medalju, sigurno. 60? 60, ajde, navijeći za onog malog Gruzica, Saradašvilija, a favorit možda Garigos čak. Kad smo već kod Gruzijaca, čini mi se da tebi on baš leže. Dosta si ih dobio kroz karijeru. Pa jesno, s njima im pozitivne skorove, tako da volim da radim s njima. Nisu nepobjedivi. 52? 52, pa šta, Abeuta to. Abeuta ili ona mala francuski, to je to. 66? Pa ima neki tu Strahinja Bunčić sad, ne znam, vidjet ćemo kako je spreman, ali očekujem on i Abe Hifume finale. Kažu dobro su jedan i drugi, jel? Da. 57? 57, Marisa Perišić. 7-3? 7-3 navijam iskreno za Nil Stampa, a favorit je Lombardo Hedaro, to se očekuje finale. I sa Nilsom radio čak kroz kadetsku juniorsku karijeru. A jesam, gubio sam 2-3 puta od njega. U juniorima poslednji put da sam bio oštećen baš. I 6 meseci posle toga radio sa mojim bratom Milanom i Milan ga pobedi. Ja rekao daj konačno neko da ga skine
već baš on počeo da mi iritira jako, ali izuzetno dobar tip i dobri smo drugari, tako da navijam za njega. Jeste li imali priliku ti i brat da radite takmičenje? Jesmo, radili smo jedno 4-5 borbi, ali nikad se nismo borili, uvek se dogovorimo pre meča i hoćeš ti i ja, sve jedno i to je to. Gdje smo stali? 63? 63, pa nemam pojma, neka Japanka, sad koja ne znam. 8-1? 8-1, navio bi za onog Rusa, ali oni ne učestvuju, tako da očekuje se finale Gruzijac i Belgijanac, ali na Gasetu može da se umeša jako, tako da vidjet ćemo. 70? 70, pa iskreno, Barbara Matić, da, zaboravio sam. Mislim da je osvojila 2 titule prvaka sveta, prošle olimpijske igre je izmakla ta medalja za dlaku, izgubila od one Ruskinje od koje je mnogo bolja. Mislim da je sad sazrela i u glavi i da je spremna za tu medalju, tako da mislim da ona može da bude prva. Životna forma, definitivno. Da. 90? Pa Majdov, šta znam. Majdov imaš Bekauri, ali nije mi Bekauri tako gladan kao što je bio pre 3 godine, ali 90 specifična kategorija, tu može svakog da iznenadi, ali mislim da može da uzme Majdov medalju. 78? 78, teško pitanje. Ni ne pratim to, ali ajde, Ana Marija Wagner, ona Nemica. Ona je to. 100? Stotkica Bojan Doščen, ali da. Kukolj je spreman za medalju, jer je 3. olimpijske igre, kad ako ne sad, ko ako ne on. Tako da mislim da može da uzme medalju, ali pored njega tu si jedan od favorita je onaj Gruzijac. I tu 100 kg to je katastrofa, tu ima 10 boraca koji konkurišu za zlatnu medalju, tako da možda jedna od zanimljivijih kategorija na olimpijskim igrama koje će biti. A cure plus? Plus Milica Žabić, mislim da je spremna za medalju. Ona mora da veruje u sebe, da može to da uradi i osvojit će medalju, jer šta ove ostale sve su onako prevelike, smotane, nikakve, razumeš, ona ako hoće može da ih pobedi sve. A muški plus, pa ne znam, ja mislim da će Riner osvojiti to, domaći teren, oproštajno takmičenje. Vidjet ćemo, isto zanimljiva kategorija, mislim da Krpalek neće osvojiti, da bi mu bilo previše to. I možda onaj Koreanac. Mada iskreno, bio sam sad na treninzima sa ovim Saitom, Japancem. Brate, ozbiljna životinja i velik je, i on isto ima šanse, tako da vidjet ću. Ima tu i onaj Jusupov, Uzbekistanac. Da, imaš i Grandu, Granda je isto ozbiljan borac. Granda je čak i pobeđivo Jusupov, u Beogradu ga je glad pobedio, tako da vidjet ćemo. Biće zanimljivo. Biće ozbiljno takmičenje će biti ovo. Ma da. Strahinja, hvala ti na izdvojenom vremenu, da te ne zadržavam više, polako si ti pakuj. Kad letiš sutra? Mislim da nam je u 6 ujutro let. Idemo Marica, Milica, Jočke, Uške i kako zove Petrović i ja. Sutra prvi deo ekipe kreće. Kad ostatak ide? 28. Super. Hvala ti na svemu, želim ti puno sreće i da se za nekih 15 dana čujem s tobom i ostatkom ekipe sa medaljama oko vrata. Hvala puno, hvala na pozivu emisiji, bilo mi je izuzetno drago i želim ti sve najbolje sa ovom emisijom i da se čujemo, Bože zdravlje, uskoro. Hvala puno.